E sad, da otvorim novu temu, ove na Happy, ove Maldivi. Znači, ja gledam njih i onog zmaja, kako se on dere ovo ono, da bi ja ono glasao za njega ovo ono, da bi oni Happy uzeli pare ovo ono, i svi se svađaju. Ja sam ovaj, ja sam one, i svi se nešto, nešto ono. Ja sad ti da gledam te kretene, budale, još da glasam i još kao, a narod, razumeš, a oni imaju šta da jedu tamo u Maldivi, u hotel Maldivi, a neki nemaju šta da jedu, još se zezaju, još su plaćeni. E, plaćeni su se za jebanciju. Neće, ništa ne proizvode, proizvode samo gluposti i svađaju se. Ko je s kim bio, ko je koga ovdje, ko je koga zezno. Znači, oni imaju da jedu. Oni, brate, sve im spremaju drugi. Sve jedu kvalitetno, ovo ono, samo, samo da se isprozivaju, da se svađaju, da omalovažavaju se, da oni šire mržnju, jer su plaćeni. E, i ti treba da gledaš njih, jer su oni na Happy-u. A oni se hvale kako su oni na Happy-u. Viš kako su svi besni, da što svi se bore za pare. Niko bre nije, kaže, ono, svi nešto pričaju o svom životu, ono, šta mene briga za tvoj život, kako ti živiš. Pitaj ti mene kako ja živim, a ne kako ti. Ti si sebičan, sebičan. Išao si ne u Maldivi samo da bi tamo jeo i da bi spavao za džabe, jer ovaj, još te plaćaju. Danas se gluposti plaćaju. A kad si pametan čovjek, onda svi te zajebavaju. Mora budeš glup da bi opstao. Samo glupi opstaju. Bravo.